Sutra sa početkom u 20 sati u čitaonici Gradske biblioteke Društvo srpsko-ruskog prijateljstva Sveti Aleksandar Nevski priredit će književno veče posvećeno Lavu Nikolajeviću Tolstoju, a na večeri će govoriti profesorica ruskog jezika Jelena Vetro, koja je kod nas i u studiju. Dobroveče. Dobroveče. I dobro mi došli. Dok će profesorka Irina Jevgenjevna Lobač iz Moskve govoriti na temu Svako doživljava Tolstoja na svoj način. Pa evo da kažemo šta nas to sve sutra očekuje na ovoj večeri. Sutra je četvrto ovako književno veče u ovoj godini. Imali smo veče posvećeno Puškinu, sa njim smo počeli, zatim smo imali veče posvećeno Jesenjinu, Ljermontovu i sada evo veče Tolstoja će da bude. Na večeri ćemo imati veoma jednu gošću interesantnu i dragu koja je došla iz Moskve. Ona je profesorka ruskog jezika i književnosti. Pre nekoliko meseci se doselila u naš grad i ja sam lično izuzetno srećna kada čujem da ovako obrazovani, pametni ljudi od kojih možemo puno toga da čujemo, doživimo i naučimo, dođu u naš grad i odmah ih pozivamo da se priključe našem društvu gde mogu da daju svoj doprinos. Što se tiče samih učesnika, gospođa Irena Jevgenjevna Lobač iz Moskve će održati jedno zanimljivo predavanje ili tematski osvrt. U pitanju je kako svako doživljava Tolstoja na svoj način, pa nešto da kažemo o tom šta će i čime će se ona obratiti našim Subotičanima. Pa ja sam je zamolila da ona ukratko meni napiše neke teme o kojima će govoriti i ovako je rekla da svaki pravi pisac i svako pravo delo se čita na svoj način, svako doživljava to na drugi način i time je to delo i tako veliko, jer može da ga razume masa ljudi i doživi na svoj način. Čak i mi koji pročitamo delo neko veliko, posle nekoliko godina, ako ponovo pristupimo čitanju, ponovo ćemo uočiti još nešto novo i na još neki novi način doživeti toga pisca, i ona tako i smatra da to treba i više puta pročitavati ta velika dela i saživeti se sa njim. Osim toga, ona je govorila i govorit će o smislu života Tolstoja. Tolstoj je tražio smisao svoga bitisanja, zbog čega on živi. I uvek je tražio da bude još bolji, još savršeniji, da puno radi na sebi, na svojoj promeni i da tim samim pomogne i saživi se sa ljudima oko sebe. Tako da je on tu radio na obrazovanju ljudi oko sebe. Znamo da je otvorio i školu u svojoj Jasnoj Poljani, gde je prvo okupio 50-ak učenika. Interesantno je to da je nastava trajala u obrazovanju tamo u njegovoj školi od ujutru 8 do 12 i onda posle od 3 do 6 sati. Međutim, tako je rekao, kaže, ali ne može tu da se zatvori škola i ne može da se kaže deci da ne mogu više da ostanu u školi, jer su tražila deca još. I razmišljam o tome, Bože, kako bi bilo dobro da i u današnje vreme deca ostaju u školi duže i da traže još od svojih predavača. To bi bilo dobro. To je bilo nekada, nadamo se da će doći ponovno to vreme. Nadamo se da će biti, trebalo bi barem verovati u to. I eto, to su neke teme o kojima će govoriti Irina Jevgenjevna, i s obzirom da ona samo ruski za sada govori, onda ću tu malo pomoći da se to razume i da se prevede na naš jezik. Malo je onih koji nisu pročitali bar jedno Tolstojevo delo i verujem da će mnogo biti onih naših Subotičana koji će želiti da saznaju nešto više o samom radu i životu ovog velikog pisca. Ali ono što sam također htjela da vas pitam jeste da su o Tolstoju lepe reči govorili mnogi. Pa eto da napomenemo samo neke. Šta su to rekli o Tolstoju?
Pa evo možda ovako da kažemo za Thomasa Manna da je ovako rekao: veličina njegove umetnosti pripovedanja se ne može uporediti ni sa čim. Svaki dodir izaziva bujicu snage, vedrine i neprevaziđene svežine. A Bernard Shaw je rekao: ja pridajem veliki značaj i autoritet svakoj Tolstojevoj misli. On je neosporno jedan od proroka našega vremena. A John Galsworthy je rekao: metod Tolstoja se zasniva na prikupljanju ogromnog broja činjenica i detalja. Tolstoj ništa ne ostavlja nedorečenim, sve iznosi do kraja i čini to sa velikom svežinom, snagom, lakoćom. Tako da su zaista veliki ljudi učili od njega, kao što se i on na velikima učio, a on je ostao jedan od uzora i danas. Pored gospođe Irine Jevgenjevne Lobač, govorit će i Eva Tatić, a na temu kako se Tolstoj tumači danas, je li tako? Kako se on danas tumači? Koleginica Eva Tatić je istoričar i ona će malo da govori o vremenu u kojem je živeo Tolstoj. Otac Tolstoja je bio, sad živeo u periodu velikog otadžbinskog ruskog rata sa Francuzima, znači sa Napoleonom, i učesnik tog rata, sa 17 godina je otišao u boj prilikom povlačenja francuske vojske. On je također napustio Rusiju, dospeo je u Nemačku gde je u zarobljeništvo pao francusko i 3 godine je bio van Rusije, vratio se tek 15. godine. To je otac Tolstojev, a sam Tolstoj, on je bio student Kazanskog univerziteta, tamo je izučavao jezike, te istočnjačke jezike, znao je mnoge, i turski jezik je učio, a inače zna se da je vladao velikim brojem jezika, oko 12 stranih jezika je znao. A što se tiče slovenskih jezika, to je rekao, to nisu strani jezici. To razumem ja, i čitao je i našu književnost. Tako da je on izuzetan bio i sa te strane, ali nakon odlaska iz toga univerziteta bio je nezadovoljan obukom tamo na Kazanskom univerzitetu i sa bratom je otišao na Kavkaz, gde je bio taj 40-godišnji rat sa žiteljima Kavkaza. Pa je onda učestvovao u Sevastopoljskom ratu na Krimu i tako dalje. I sad koleginica Eva Tatić će o tome da priča. Također onda očekuje se i nastup jednog baletskog studija. Pa svaki put tu je da ulepša to veče, zaista Olga Aleksandrovna Pugačova, koja je također došla iz krajeva tamo bivšega Sovjetskog saveza, koja ovdje izuzetno lepo radi sa našom decom, i balerinice su neizostavne tu sa naših večeri. Dakle, to će biti jedna zanimljivo rusko veče. Vaše večeri koje vi priređujete, tačnije Društvo srpsko-ruskog prijateljstva Sveti Aleksandar Nevski, izuzetno su posećene. Da li ljudi vole rusku književnost, ili šta je ono što ih privlači da dođe i uživaju u ovim večerima? Pa svakako da se ruska književnost tretira kao jedna od najlepših književnosti svetskih. I sigurno je da je to primarno da čuju uvek nešto što je lepo. Što se samo tiče ruskog jezika, kada ga čujemo mislimo da ga znamo, onda u suštini saznamo da malo toga znamo ili razumemo. Koliko danas mladih želi da nauči ruski jezik? Pa ima dosta mladih, što je interesantno, sad u zadnje vreme se javljaju i sasvim mlada deca, da kažem. Deca još nekoga uzrasta osnovne škole,
Upravo mi je rekla koleginica Tatićeva da je Dan Dečkić koji ide sada u četvrti razred osnovne škole, on je rekao da je on malo Rus, iako nema veze s time, i da on želi da ide na časove ruskog jezika i da se on zove, izmislio je neko rusko ime i da je njegova mama Nataša i tako, ali mislim slušaju, gledaju i dobro je to. Ali ima i među studentima jer mnogi studenti znaju da će, a ukoliko budu vladali i ruskim jezikom, lakše doći do zaposlenja. Što se tiče same ove večeri, ovo naravno neće biti poslednja, nastavit ćete sa organizacijom ovakvih tematskih večeri. Ideja ima puno i pitaju, a zašto ne uključimo malo i ženske pisce ruske i pesnikinje i tako dalje, naravno doći će svi na red. Ali Tolstoj, mesto Tolstoj je sada već zaista ovde. Hvala vam puno što ste bili moj gost večeras. Nemojte mu i svako dobro dođite.